Da kažem da je to namenjeno samo ljudima, ta usluga naše pomoći koji imaju stvarne potrebe, radit će se trijaža tih naših tih potreba zainteresovanih korisnika. Uglavnom vodit ćemo da računa da budu to ljudi sa realnim zahtevima, pretežno staračka, samačka domaćinstva, znači ljudi koji nemaju rodbinu u kući, mlade koji mogu da im pomognu. Tu će naši volonteri da izlaze u susret i molio bih stvarno građane, buduće korisnike naših volontera da šalju realne zahteve kako ne bi došlo do zagušenja, radit će se trijaža i da ne bi ti ljudi koji su stvarno u potrebi da naši volonteri njih opskrbe najosnovnijim namirnicama, lekovima ili sredstvima za higijenu, da ih dobiju tu pomoć. Takođe, gradonačelnik je rekao, pojavili su se neke zloupotrebe, jutros smo na sastanku imali direktorka Crvenog krsta, nas je izvestila da su se pojavili neki lažni volonteri koji ne rade u skladu sa nekim propisima, malte ne krše nekakve moralne norme i zakone, zloupotrebljavaju ovu situaciju, tako da smo mi volontere opremit ćemo prsluke, na prsluci će biti obeleženi gradskim štabom za vanredne situacije, odnosno gradom Pirotom. Takođe štampat ćemo identifikacione kartice za naše volontere sa pečatom grada i potpisom gradonačelnika, tako da budući korisnici obrate pažnju koja im dostavlja te namirnice. Na kraju kraja radit ćemo i trijažu i samo ljudi, budući korisnici koji se jave na naše telefone call centra, bit će razmatrani. Svi ostali koji ne prođu kroz call centar, znajte da su moguće i neke manipulacije od strane nekih ljudi koji će možda da iskoriste trenutnu situaciju da nešto drugo rade. Takođe bih apelovao na prehrambene prodavnice i trgovine i apoteke da naši volonteri koji će biti vidno obeleženi imaju preimućstvo. Zadit ćemo i možda jedan apel Budi human, nisi sam, u potpisu gradskog štaba za vanredne situacije, gde ćemo možda pozvati ljude dobre volje da i prehrambene prodavnice da odvoje neki kutak, da ljudi kad kupe nešto stave neku namirnicu i da to ljudi iz Crvenog krsta posle distribuiraju ljudima koji stvarno imaju potrebe za finansijsku pomoć. Volonteri, da naglasim ponovo, radit će uslugu dostavljanja namirnica.